Zahvali se. Ne samo kad ti ide dobro, već i kada ti ništa nije jasno. Zahvali se kad ti srce vrišti, ali kad tišina odzvanja u grudima. Zahvali se Bogu i na boli, na čekanju, na pitanjima bez odgovora, jer možda baš tada On gradi tvoju veru. Ne ono što govoriš kad ti je lepo, već ono što osjećaš kad ne znaš kuda. Ja sam danas zapalio tamjan, ne zato što sam znao šta želim da dobijem, već zato što sam hteo da zahvalim na svemu što već imam. Na svakom padu, na svakom znaku, na svakoj tišini u kojoj sam bio sam, a opet bio sam sa njim. I onda, dok sam mislio na ono što volim, dok sam se molio iskreno i čisto, ne za ono što želim da mi da, već za ono što On zna da mi treba, ja sam osjetio mir. Osjetio sam da nisam sam, da sve što radim, svaka molitva ne ide u prazno. Zato nauči da se zahvališ i kad ne razumeš. I to je vera. Možda baš tad ti Bog pokazuje koliko si mu blizu.